Dobro jutro, poštovanje, dobrodošli. Ekipa televizijskog dizanja spremna je za još jedno jutarnje razmrdavanje i pripreme za još jedan julski radni dan. No, inako nam se čini da smo u sred jeseni, a ne leta, to svakako neće biti razlog da ovoga jutra segment emisije ne posvetimo upravo letovanjima. Dobro jutro. Oblačno je ovoga jutra u svim predelima naše zemlje, a kiša pada na severu Banata i u Bačkoj i mestimično u centralnoj i zapadnoj Srbiji. Magle ovoga jutra ima na planinama, a temperature se kreću od 11 stepeni koliko je u Leskovcu do 15 stepeni koliko je trenutno u Somboru.